idu presto, ci povo. Čekajte. Ne. I objasni što si sad snim. Ja se ne mogu sad predstaviti, ali snimamo košarku. Matija, vs. Mihajlo, igraju do 30. Da, Mito i Matex, njihovi nadimci. Mito iz druge galaksije. Imaćemo vatromet od Une, čak i Ane. I Matina je prva lopta, on youtuber, zar ne? I krenimo! Da. Vidi, ovaj nešto radi, Matex, okej. Vidi, vidi ga, jes dobar, jes dobar. Jel koš, jel koš? Gdje njih moram prati? I Mihajlo uzme loptu, i Mihajlo vodi. Izašla. Najbolje Matija igra, tako da... Stvarno, brate. On svake utakmice pobjeđuje. I Matija, Matex je uzela loptu. 1-0! 1-0 za Matex, youtubera. Kažem, idemo 30. Rekao sam ja to. Op, 2-0! Mita, napadaj, balo. 4-0, Mito, dragi. Mitina lopta, okej. Mitina lopta! Išla lopta! Mateksova, Matex! Za malo. Za malo. 5-0 za Matex. 6-6-6. Ajde. To se... 6-0 za Matex. 6-0, ljudi. Ajmo, Matija Marijanović. 7-0. 7, bravo, znači 7. Sedmica. Osmica, lagana. Ovaj me pobjeđuje. Lajkujte, 1000 lajkova. Beskonačno lajkova. Znači, ako pobjedi, dobije vatromet. I dobiće neku nagradu. Ne, za malo 8. 8-0. 9-0. 8-0, 9-0. Matija, Matić vodi. Idemo 10-0. I dalje Matija vodi. 11. Za malo 11. 10 i dalje. Matek, stajmo 11. To je stajmo, ajmo oduzmem u loptu, Mitam. I Mihajlo uzme loptu i Mihajlo vodi. Izašla. Uda, faul. Tako da video, borite se protiv njega. Ma nema šanse, svi. Ajde, ko je hrabar? Ako lajkujete, jedinca. Ako lajkujete video, vi niste kuhace. Ko me lajka video, jeste. Ovako je. Za malo da bude 12. Mitina nije, ali zato je Mateksova. Ajmo Mateks. 12-0. Jes Mita prejak ili Matex? Matex bolji. Duplo. Ajmo Mateks. I za malo. I Matex zabija. 13-0. Za malo 14. Za malo. Bulji u njih. Znači, ajde. Izgleda da je Mitina. Super Mitina. Znači, ovo je super, bre. Ajmo, vate. 13-0. Šta, 13-14? 14-0. Znači, super. Matek, Matek. 15-0. Reš, Matija rešava stvar. Matex. 16-0. Reši, Matex. Za malo 17. Jedan. 16-1, dragi Mito. Izašla Matex. XXX666. Sad će probati. Za malo Matex XXX666. Miti, da li si super Mita da dadne drugi koš? Ajmo da vidimo. I ništa. Matexova lopta. Lajkujte video odmah. Nećemo. Lajkujte. Matin video. Lajkujte i Matija dobija lajkove i...
tako njega upgradeujete. Za malo. Ajde, ajde. 18. 18. 1. Ma nema šanse, Jan. Ja, protiv tebe! Može, ja nema šanse. Malo sutra ću ja igrati. Ajmo, Matex, Mitex. Matex, x, x, x. 6, 6, 6. Nije Matex, x, x, x. Ovo je bilo. Dobre. Izišla? Ne. Lajkujte video. Lajkujte video i tako ćete upgradeovati Matexa. I dobit će, bit će najbolji košarkaš na svijetu. 18. 18-1. Yes! Lagute video! Kaj lide? Pa tako će biti za Matiju, a ne za tebe. Tako ćemo tebe. Tako, 20 kad... 21. Super, Mita, ti bolje igraš kad ne snimamo. Da. Jel imaš malu tremu? Ajmo, Matex! I za malo! 20. To jest, 21. Ajmo, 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 Mita! Dobre! I dalje 21, 21 za Matiju i dalje. Ajmo, Matex, Matex. Ima previše velike vide, ne potrebe. Pa snimamo, brate, dobijemo lajk. Pa da dobijemo lajkove. 21. Pa da dobijemo lajkove. 21. 21. Imaš 21, Matija. Imaš 21. 21-2 vodiš. Mi, Matex. Idemo. Za malo. Ne idemo. Baš si je Mita, super Mita, iz druge galaksije zabio i za malo mi je Matex. To, super Mitina, 21-3, ajmo, Mita, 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 Matex, Matex, ajmo Matex. Ajmo, i za malo Matex, i za malo Matex, i ajmo Mita, Mita, ništa Mita, ajmo Matex. Faul, Mitina lopta. Tvoja, tvoja. Pa ja on je pao. A nije zbog mene, ja ga nisam. Dobro, vratila mu se, Mit se vratila karma, pa zato, ajde, Matex. Ajmo, Matex, ma. I 22. 22, 3 vodiš. Sam si pao. Nije nek mu se vratila karma. I ništa. Matex, za malo Matex, ma da. Mita samo igra sa plaštom. Znači, po cijel ovaj dan samo plašt, pa plašt, pa plašt, pa plašt. Ako niste znali, Matija je danas možda pol dana sa plaštom. Misliš Mihajlo? Da, Mihajlo je već 24. Pa ide si ima plašt. Pali on. Šta samo u igri? Nije biti ko ima plašt, ko nema plašt. Ajmo, Mati. Za malo, bre. Ajmo, Matija. Ma da, ma da, ma da. Završava, završava. I 22 ili 21. Koliko je? 22. 22, 4. Dragi, mi to možeš ga stići malo sutra. Ma da. Pripremte vatromete, brzo će. I za malo. 22, 3, bože, 1, 22, 4 i dalje. Morate da lajkujete video. Ili će, i onda ako lajkujete, Matija će postati najbolji košarkaš na svetu i pobediti Mitu. Ko ne lajkuje, ja i Matija mu zavadam nož u grlo.
Ajmo da peteca. Peteca. Pa nemoj, možda će... Nemoj im zabadat nož u grlo. Zapćemo, ja spunjem. Možda će... Ko, pa možda će lajkovat druge vide, druge. Možda će druge vide, imam i ja. Možda će... Pa imamo i... Da, ali nemojte, možda će druge vide. Ajmo, gličuje malo, ali nema veze. Ajmo, Matija. Baš gličuje, malo sutra gličuje. Vidi Matije i Mihajla, ne znam, nisam vidio. Bitno je da snimamo. I 23. Četvorka, okej. Okay. 25. Petorka, lagana. Pobjeda nije. Da, 26. 26.5. Ma... 26.5. Matija! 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 Za malo. Ja ne vidim pošto ja bukvalno buljim da gledam. 27.5. Bože, 28. Dobro, 28, bre. Mislio sam reći 28, ali... Malo da ubl... Ajde me, ajde, ajde dalje. Za malo, imaš, treba dva boda da pobjediš Mitu. Šestica lagana za Mitu. Ajmo, Mateks. Alo! Alo, Matina, lopta, zamalo da me udariš. E, šta vi birate? Šta vi birate? Još jedan bod. Lajkujte video i ja postavim zamalo. E, aj bi šta birate? V ili P? Ja biram V. V je bolje. Birajte V, V je bolje. V je like. Ako kliknete V, dobit ćete like. Ako kliknete P, dobit ćete dislike. Ajmo. Ko? 3, 2, 1. Neko izabrao, vidio sam izabrao P, neko izabrao V. Ajmo da vidimo. P je ovo, P, V je ovo. Ljudi, još jedan point. Znači, ajmo. Pobjeda! Prskajte! Bravo! Lajkujte video. Evo. Ćao. Ajde, pogledamo. Ćao.